U subotu, dan pre izbora Miss Srbije, priređen je koktel u glamuroznom hotelu Zira. Jet set iz zemlje i sveta uverio se u lepotu i šarm srpskih devojaka. Hvala i vama i televiziji Tebi Mikoše. Na istom smo putu. Jelena Marković, molimo velike Jedno mis, uvek mis. Naša Mirjana Božović bila je Miss Srbije 2007. godine i tako će biti oduvek. Ja sam Miss Srbije 2009. i to je zapisano u našoj istoriji. Ćao! Šta radi Sanja Papić, gde sada? Šta radiš sada, gde si? Čujemo da si malo u zemlji, malo u inostranstvu, gde si? Sada sam tu. Kako ti se čini ove godine, ovaj izbor, ti primetila? Večeras premijerno vidim finalistkinje, ali sutra ću provesti ceo dan sa njima, tako da s obzirom da sam voditelj programa, pa ništa, pozdravljam sve vas. The winner takes it all, the loser stands small, beside the victory, that's our destiny. Wow, iz Vranja, super! Kako vam se sviđaju, evo, večeras devojke, znam da ste vi nastupali, čini mi se na jednom izboru za Miss. Da, prošle godine. I bili ste iskreno Ušao prijetno. sam u finale izbora za Miss, da. Pošto sam peo prvo na izboru za Miss Niša, pa Beograda, pa Srbije i na kraju čak i Crne Gore. Prošle godine. Svaka čast. I ove godine idem istim redosledom. Pozdrav za sve gledaoce televizije Kaktus od Olivera Katića. Vidimo se sutra. Želim vam sve najbolje. Jelena Marković, aktuelna Miss Srbije, ponosno nosiš ovo, zaista jedna od retkih koja je iskreno bila pravi reprezent uma, lepote, duha. Ne postoji, da kažem, većeg zadovoljstva nego otići negde u svet, na izbor za Miss sveta, recimo i reći ja sam Miss Srbije. Ja sam prva pratilja Miss turizma Evrope, ušla sam u 16 najlepših žena sveta na internetu na izboru za Miss sveta. Baš me čudio, odakle pa ti baš. Pa ne, zaplatila sam, ali dobro. Šalim se. Ne, šalim se. Dobro, znači na farmu ćeš ući. Dobila sam neke ponude, ali recimo da... Iskreno Mirjana je značilo, moraš priznati. Jeste, jer se Mirjana pokazala u dobrom svetlu, a reći ću vam i zašto. Zato što obično postoje predrasude prema misicama, ne prema svim, ali generalno postoje. I onda se desi da te misice pokažu i pamet, i snalažljivost, i bukvalno sve osobine koje se možda od njih ne očekuju na prvi pogled. Ja želim da pozdravim puno gledaoce televizije Kaktus i imate veliku čast jer je ovo možda od posljednjih izjava koje dajem kao Miss Srbije. Veliki poljubac za sve vas i neka vam svaki dan počinje sa osmehom. Hvala. Tvoje ime? Radmila Dučić. Koji grad predstavljaš? Predstavljam Užica. Jelena Đukić. Kako se tebi sviđalo u Tunisu? Savršeno. Divno iskustvo. Ne znam kad bih to opet ponovila u životu, da sam išla u sopstvenoj režiji na letovanje. Hvala ti. Kako se zoveš? Stanić Katarina. Kako ti se sviđala Vesna Ljavinča? Mislim da je to sjajna žena, zaista je se divim. Žena Prvi koja ima put si dosta upoznala? kvaliteta. Da, prvi put. Predstavljaš koji grad? Užice, Miss Užice. Kristina Marenović. Iz? Kraljeva. Stvarno je bilo sjajno, devojke su bili super, druženje je bilo savršeno. Jeste između vas izabrala neku misicu onako spontano, ne? Ne, zaista je teško. Teško je. Miss Talente, kako se zoveš? Đoković Nađa. Nađa, srećan ti rođendan. Hvala puno. Kakav divan poklon. Predivno. Svaka čast. Lepše nisam. Kad će album? Pa, nadam se uskoro. Šalimo se, da li si stekla nove prijatelje u Tunisu? Da, stekla sam mnogo prijatelja, stekla sam divno iskustvo i pre svega stekla sam samopouzdanje koje mi je trebalo svih ovih godina. Ja sam Kristina Stevanović. Predstavljam Miss Valjeva. Bravo, da li si ostavila dečka kući koji plače? Jesam, evo ga plače, znači, tuga. Dobro, očekuješ sutra nešto u finalu? Naravno, pobeđujem 100%. Najlepša nišlika sa namatica Milica. Videli smo te na fotosessionu, bila si izuzetno raspoložna, kao i celo veče. Reci nam kako ti se činilo u Tunisu, kako je bilo, malo ukratko u rečenici. Bilo je savršeno, malo zamorno, ali snašli smo se. Ja i moja najbolja drugarica Jeca.
Naša Jelena će spasiti čast Juga Srbije, mis Juga Srbije, Jelena Pešić, omiljena je, videla su to u Tunisu od svojih drugarica i imaju sve zaista lepe reči za tebe, kako si uspela da ostaviš takav utisak u Vranju, znamo da si namčor i da nisi baš takva. Ja to zaista nisam znala da sam u Vranju namčar, ja sam takva kako jesam, znam da se šališ naravno. Ovako, meni je bilo zaista predivno i devojke su meni predivne, ja sam zadovoljna pripremama, provela sam se predivno i jedno čekam sutra. Mnogo uspeha, za početak budi mi Srbija, posle ćemo vidjeti šta će dalje biti. Za početak mi Srbije zadovoljna sam, okej. Pobednik čuvene farme, Opalko, popularni, prvi put vas vidimo ovde, da li je Mirjana Božović razlog ili... Ko je to? A, tvoja koleginica sa farme, bravo. A Mirjana, da. A da, ovo je moja koleginica sa Zvezde Grande. Bravo, vas je sve to odlično. Samo mi reci tvoje impresije celog ovog spektakla i šta ćeš ti ovde? Pa znaš šta, ja i moja koleginica Biljana smo sutra dan u žiriju za izbor Miss Šarma, tako da smo bili pozvani da večeras upoznamo devojke. Ja nisam upoznao ni jednu. Biljana, samo kratko, molim te, učestvovala si ti na farmi, ili tako? Da, na ovo godišnje, na poslednje. Jeste. Reci mi, molim te, zašto se nikad nisi prijavila na izbor za Miss? Ja? Ti? Zato što bih ostala bez konkurencije. Smatrala sam da mi tamo nije mesto, jednostavno pronašla sam se u ovoj profesiji kojom se bavim. Pozdrav za televiziju Kaktus, moj tasa. Kako si zadovoljan lepotom prisutnom? Zadovoljan sam. Glumicu Guči sa našom Vranjankom Saškom Rasijević, da li si ostao u kontaktu s njom, da li se čujete? Pa ne čujemo se nešto, videli smo se skoro nešto u Vrnjačkoj banji, nešto ona dolazila, ja sam bio na snimanju pa smo se videli, ali eto. Da pohvalimo tvoj luk večeras, ko je zadužen za to? Moja supruga i ja. Pozdrav za sve gledalce televizije Kaktus. Hvala. I za sve Vranjance i za Pržar gore. Bravo, ja sam Anja Šaranović, studiram pravo u Beogradu, pobedila sam kao Miss Kraljeva i moj broj 23. Tunisu je, bilo bi kliše da kažem, bilo nezaboravno i to je za mene večno iskustvo, ali zaista takav skup neverovatnih devojaka među kojima je vladalo sestrinsko osjećanje, ekipa koja je bila nesebična i puna podrške, to je nezamenjivo. Reci mi tvoji utisci o Vesi De Vinci, ne znam da li si je poznavala ranije. Nisam je poznavala i pored svih mogućih predrasuda koje bilo ko može da ima, mogu da kažem da je jedna od najenergičnijih, najmarkantnijih, najinteligentnijih osoba koje sam ja upoznala i to ne kažem noć pred takmičenje s razlogom, već kažem zato što zaista mislim. Pozdrav za gledac televizije Kaktus. Hvala ti puno. Nema na čemu. Zdravo, ja sam Nataša Stanković, dolazim iz Požarevca, ali sam već 3 godine u Novom Sadu, idem u srednju baletsku školu. Znači, balet i preokupacija, sada si sigurno u najužem izboru, po vidim ocenama tu nas u ovom foajeu. Najiskrenije devojke su stvarno sve super.